Priča teče dalje i pričanju kraja nema. Poručili su iz Pirotske gimnazije povodom proslave 143. rođendana škole, brojne zvanice na svečanoj akademiji, a pirotski gimnazijalci još jednom su oduševili svojim veštinama u izgovaranju stihova na maternjem i stranim jezicima, plesom, igrom i muzikom. Profesori, direktori ostalih škola, ustanova kulture, preduzeća, predstavnici lokalne samouprave i okruga, takođe nekadašnji naši zaposleni, nekadašnji profesori, nekadašnji učenici, predstavnici saveta roditelja, školskog odbora, predstavnici kompanija i preduzeća i ustanova sa kojima imamo uspešnu poslovnu saradnju, znači svi naši dragi prijatelji, saradnici naše škole, mediji koji svih ovih godina podržavaju našu školu, jer istorija ne počinje od nas. I pre nas su u ovoj školi učili divni učenici i profesori koji su kasnije studirajući i radeći ozbiljne poslove pronosili slavu ove škole i našeg grada. Dragica Nikolić bila je direktorka Pirotske gimnazije 15 godina. Kaže da svakodnevno prati rad učenika, profesora iz penzionerske stolice i raduje se njihovim uspesima. Vezuje me mnogo što sta za školu. 42 godine sam ja u ovoj školi, najpre profesor, pa eto i direktor, i čini mi se da je ovo sastavni deo moga života. Više nego sa porodicom, ja sam bila sa ovom školom. Na svečanosti su dodeljene nagrade zaslužnima koji su u mnogim sferama pomagali rad škole u prethodnim godinama. U ime lokalne samouprave zahvalnicu je primio zamenik gradonačelnika Pirota Miloš Colić, koji je ujedno bivši učenik, ali i profesor Pirotske gimnazije. Meni je čast da u ime grada primim zahvalnicu od onih kojima zapravo društvo treba da bude najzahvalnije. Tačno je 143 godina kako grad i gimnazija žive zajedno svoje živote i svedoče o ljudima i vremenima koji prolaze, a eto, gimnazija ostaje i zaista radi ono najvažniju stvar za naše društvo i za našu državu. Obrazuje mlade učenike koji kasnije treba da vode i grad i državu i ovu školu. Zaista mnogo je generacije prošlo kroz ovu školu. Tokom obeležavanja 143. godišnjice rada i postojanja gimnazije organizovane su brojne aktivnosti, a neke tek slede. Biće dodeljene nagrade najboljim učenicima koji su učestvovali na školskom konkursu. U sredu 26. oktobra biće organizovano književno veče gde će učenici predstaviti svoje stvaralaštvo, a biće organizovan i kviz na francuskom jeziku. U petak 28. oktobra biće organizovana humanitarna akcija Đačkog parlamenta kada će biti prikupljena hrana za korisnike Crvenog krsta Pirot.